Gde si? Gde si, brate moj? Evo idem na neki futbol. E, slušaj, da pređem na stvar, brate. Sećaš se ono u trećem razredu kad smo igrali futbol na fizičkom, pa nisi poneo svoje patike i tražio od mene? Sećam se, hvala ti za to. E, sad je red da mi vratiš, brate. Nisam poneo patike na futbol i hoću da mi doneseš za... za 20 sekundi. 20 sekundi? Magista X. Zlatne. Sa crnim. Zlatno-crne, kažeš, a? Imaš još 18 sekundi, bolje da si krenuo, brate. 17. Stižem. O, čovječe, moram okružiti. Stop. Tačan sam. Na vreme, a? Evo, to je najbolje što sam mogao naći. Ismao! To kakve su? Dobre su! Yes! Gde ste, ekipo? Dobar dan i dobrodošli u još jedan video na Jota Freestyle kanalu. Vaš čovjek Jota ovde sa prvim testom ovih patika, jedinim patikama koje sam do sad farbao. To su Magista X patike ofarbane u zlatno, kao što ste imali prilike da vidite u videu pre 2-3 dana. Danas ću testirati te patike i vidjeti da li nakon par šuteva, nakon par driblinga i freestyle trikova se ta farba skida i da li uopšte ima poente da vi farbate svoje patike. Ekipo, to bi bilo to za ovaj video, nadam se... Da li si svidao? Opa, dao si gol, vratno po zemlji kao i uvek. Moj brat Nule kao i uvek tu sa mnom. Nadam se da se ovaj video svidao. Nule, šta misliš, da li treba da farbamo patike, pošto si ih lošao farbao? Ove, definitivno, ti si ih farbao, ja sam ih samo isporučio. Da, ja mislim da definitivno ne. Zapratite mog brata Nuleta na Instagramu, Donja Crta Novaković, Donja Crta, pošto nema YouTube kanal i nikako da ga nagovorim da otvori YouTube kanal. Nule, reci ti njima nešto za ovaj kraj. I ću da kažem da je mnogo vrući, da je vreme da vodiš neku piću časti nekad u životu. I da, subscribe-ujte se, dečko se mnogo trudi, stvarno mnogo je vrući. Dobro, znaj to. I hvala ljudima iz Balona Restart koji su nam omogućili da snimamo na njihovom terenu. Mi se vidimo sutra sa novim videom, do tad budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav! Ili ja te kažem? Pozdrav! Idemo ka 100.000, Tiš malo! Znate, znoj, vipno si me, brate, znojao, ček da pljunem, sve mi je znoj upao. Borazile, kao ti guzim.
Da.